a osetnom padu. Sve lažu majku i njihovu lopovsku. Milena, pazi što govoriš ovdje zidovima i uši. Šta me briga, ne bojim se ja nikoga. Milena, šta je ovo? Super Inflash, idi operi ruke. Ja ovo neću da jedem. Andrija, da si odmah ostavio loptu, opru ruke i sad da pre nego što tata pobesni! Neću! Đubre jedno, nezahvalno, to je tati hvala što te hlebom hrani. Neću i šta mi možeš? Andrija! Da se jede. Nije oprao ruke. Rekao sam da se jede. Kažu da je siva ekonomija uzrok stope inflacije i da će se novim paketom mera tome stati na put. Sve lažu majku i njihovu lopovsku. Milena, ja sam tebi nešto rekao. Pa dobro, Vojine, imam ja pravo da kažem šta mislim. Ti da misliš. Bolje da si mislila dok si solila supu. Što je nešto ne valja? Ne valja, Milena. Ništa ne valja. Kolesterol bije 1000, a dozvoljeno je 16. Crveni krvni zrnaca imam na oštrb plavih. Hemoroidi mi ne daju pošteno da serem, a ti me truješ ovom supom. Ma tebi je to smešno, jeli? Jedi, sine, nemoj da ljutiš tatu. Neću da jedem. Supa je neslana. I ne slana, nego preslana. Ubico! Jedi, sine. Mrzim supu. Šta si rekao? Sram te bilo, to je tati hvala što te hlebom hrani. Ti zaveži. Šta si rekao? Nije ništa, Vojne, sedi, smiri se. Rekao sam ti da ćutiš. Ponovi šta si rekao. Mrzim supu. Jao, ti da mrziš. Ti si nešto našao da mrziš. Govno! Šulju! Boško! Juče si se ispilio, sad ćeš već nešto da mrziš, jeli? Pa ja te neko nešto pitao! Nemoj, Vojnu, ubit ćeš dete! Ja sam ga napravio, ja ću da ga ubijem! To je moje parče mesa! Ja te neko nešto pitao! Jeste! Nije neko me nešto pitao, ne znam ko, ne znam šta. Jao! Zaboravio sam. Šta se treba da kažem? Reci izvini tata! Izvini tata! Ne meni, njemu! Izvini tata! Dobro, ajde, sedi tu. Nemoj da mi slinaviš ko neka strina. Ajde, sedi. Razgovaraj sa ocem kao muškarac sa muškarcem. Sedi, sine, kad ti tata kaže. Ti da ćutiš. Kako ti da čutiš? Tako je, sine! Bravo, muški! Da čutiš i da čutiš kad ti se kaže. Dobro, dobro, sad je dosta. Ima da zatvoriš ta tvoja odvratna usta. Tu grubicu, tu trvanjevu ruku! Rekao sam dosta! Kad ja kažem da je dosta, onda je dosta. Tako je, kad tata kaže da je dosta, onda je dosta. Rekao sam dosta! Dosta. Ajde, sine, reci ti meni. Šta smo ono ti ja pričali? Kako jedan pametan čovek treba da se ponaša? Pametan čovek poštuje pravilo glavu pesak, dupe uza zid. Tako je. I šta nikako nikad ne sme da uradi? Da kaže šta misli. A kome? Bilo ko. Svako. Svakome, sine, svakome. Prema svima isto. Ne vidim, ne čujem, a pogotovo naročito i izuzetno ne mislim. Je li tako? Tako je, tata. Tako je, tata. Tako je. Pa kad je tako? Šta da laješ? Pa mislio sam da mami mogu da kažem da ne volim supu. Mislio si. A što si mislio? Pa zato što je mama žensko, zato što je slabija. To je tačno. Ali nije opravdanje. Pitanje je zašto si ti uopšte nešto mislio? Zašto bi ti trebao nešto da misliš? Život je surov, Andrija. Rođena majka ima da te proda za kesu kamenja. Da. Otac otkuca.
Rođeni sin preproda. Da. Koliko puta treba da objašnjavam? Koliko puta treba da ponavljam? Useju svoje kljuse, glavu, pesak, duplo za zid. Ljudi su ljudima neprijatelji. Šta je to? Neko je tamo. A gde? Tamo. A da idi vidi šta je. Moj idi ti. A ne, idi ti. Moj idi ti. Dosta, ja ću. Sve moram ja. Kukavica. Ja vidim. Drži pa ti je. A nema ko prsa jesti. Stigne. Pobeći će. Omaći će. Ja što si smotana. Aj, spasi. Gotova je. Odzvonio je. Pomozite mi. Pa kako je pomozio? Pomozio ti. A ne, pomozio ti. Ko si ti? Ko si ti, zašto nas špijuniraš? Šuti je. U stomak. U glavu. U stomak po glavu. Odgovori mi ko si. Evo, neću ti ništa. Možda je mutava. Sigurno. Možda je glupa. Mutava je glupa. Pitaj iz koje zgrade. Iz koje si zgrade? A možda iz inostranstva. Možda ne razumem. Ma koje jebe? Naš tate kaže da bi tim što si iz inostranstva bolje bilo da što pre nauče srpski, da ne najebu. Jel razumeš srpski? Da li me razumeš? Jelena, glupa je! Glupa i ne razumem. To je zato što iz inostranstva. Stani, brate, nemoj da se šutiraš. Pa kad je glupa? Otkud izgleda ona glupa? Pa vidiš valjda glupe. Alo, ljudi, možda se samo pravi. Možda ju je tvoj tata poslao da nas špijunira. Ma nemoj, što moj, što nije vaš. A naš nije, naš gleda svoja posla. E pa i moj gleda svoja posla. Ma šutno ću ti budalo! A ja ću tebi da polomim glavu. Ma još ti baci kašikaru! A ja ću tebi da bacim dve. Malo ubiću te! Ja ću onda tebi. Andrija, pusti ga! Kretenija, ni vidiš da su radili pobegla je! Pa stigni! Ubije! Ja mile nešto si smotana! Stani! Ja vidim ko kuće. Ljudi, ne stvarno kuće liznula me! Da zovemo Šinter. Budalo jedno! Nehumana! Odakle nam telefon? Ja, i to što kažeš. Naša mama kaže da su kučići bolje od muškaraca. Verni su i čute. I ujedaju. E pa ujedu kada mi zašto. Sedi, dobar pas. Sedi. Tako. Ovo je sad moje kuće. Ne bude neko pipnuo. Seko, ja neću. A šta ako ja hoću? E onda ću da te ubijem. Serem ti se na kuće. Andrija! Ma boli me kurica to tvoje kuće. Popišem ti se ja na njega. Ma dobro, ljudi, ostavite to pseto. Ajde da se igramo. Gdje smo ono stali? Ono kad rođena majka hoće da te proda. A da, i otac otkuca. Ja neću. Andrija, pa šta je sad? Neću. Neću ja uvijek da budem dete pa da stalno dobijem bake. Pa dobijem i ja, pa šta? Pa to je drugo, ti si žensko. To je normalno. Pa normalno je da tata bije mamu. I da oni posle biju svoju decu. Baš me briga šta je normalno, ja neću. Andrija, pustit ću kuće na tebe. Kako Milena, pusti kuće na njega? Pustite kuće, baš me briga, ja neću. Znate šta? Ako ćemo da se igramo porodice, da se igramo. Ako nećete, idem ja u šetnju sa svojim kućetom. Vojna je stvarno glupa.
Pametan čovjek radi i gleda svoje posle. A glup udara na talamas. Tata? A šta je to talamas? To ti je, sine, jedna opasnost. Jedna prilika da najebeš. Svaki čovjek bi trebao da gleda samo svoje posle. Da se jede. Milena, rekao sam da se jede! Ovo je za tebe, poslali ti iz preduzeća. Šta je to? Ne znam. Dobila sam otkaz. Jel? Neko me prijavio da sam pričala protiv, ne znam ko, ne znam šta. Vojni, izgubila sam službu! Jel? Sad više nemam ništa. Nemaš. Jao, da znam ko je. Da ga uhvatim, pa da ga zadavim ovako! Jel znaš ko je? Ko? Ja. Vojne! Pričala si protiv i ja sam im javio. A ti u buduće paziš tako mi pričaš. Pa Vojne, ja sam ti žena! A sad treba Andrija da kaže... Ne. Vojne... Vojne, šta sad ja treba da kažem? A, ti piškaš. Ide malo da prilegnem, baš sam umorna. Šta ćeš drugo? Daj mi to! Sram te bilo đubre jedno. Mama, hoćeš sad da mi kupiš ribog patike? Pa daj, tata, svi u razredu imaju ribog, samo ja ne. Nemamo para, sine. Kako nemate, šta je ovo? Đubre jedno. Majka ti je na ulici, a ti bi da se otimaš. Odoh jedno negdje. Đubre jedno. Tu je odvratan! Opasnost vreba. Dođi slobodno. Dođi, neću ti ništa. Dođi. Imam jednu čokoladu za tebe. Sve to jedno brčno, skote jedan! Ej, pa ostavi mi malo. Glupo, žensko. Da.
institutu kažu da je to kapitalno izdanje. Neki od tekstova su prvi put prevedeni kod nas. Prvi put. Andrija, sine, vreme je da radimo engleski. Da, jel mogu još malo da se igram? Ne, sine, dosta igre, vreme je da radimo. Da vidimo nove reči. Kaži mi, sine, kako se na engleskom kaže jegulja? D, il, Andrija, uvek D, il. D, il. A kako se kaže grob? Grave. The grave. The grave, tako je. Dobro, a rak? The cancer. The cancer, tako je, sine. Sad jedna malo teža. Kaži mi, sine, kako se na engleskom kaže tumor? Tumor. D, tumor, Andrija, pobogu, uvek D. Meni mi je pogotovo mali mi, uvek D. Šlam se u engleskom jeziku, nikad ne ispuštam. Vojne! Izvini, Maco. Rat, ali bez člana, da ne smetamo mamu. Debor. Andrija! Vojne, prestani da urlaš. Ne čujem sopstvene misli. Mogu li ja da radim? Izvini, Maco. I nemoj da mi se izvinjavaš. Imaj malo samopoštovanja, Vojne. Stani iza onoga što si uradio, ma kako odvratno i stravično bilo. Uvek uzdignute glave, Vojne. Kajanje mi je odvratno. Ali, Maco, a ne si. Znaš da imam rok za predju štampar i ne može da čeka. Izvini, Maco, nismo znali da ti smetamo. Nismo uzeli u obzir situaciju. Ma ne. Jeste. Onda pocrkaj. Maco. Tako mi sigurno nećete smeti. Slobodna žena treba da se emancipuje od institucije porodice. Da otkine to sidro, da odbaci balast, da se podigne na viši stepen društvenog organizovanja, da menja, da traga, da istražuje, da uništava i ponovo rađa sebe i zemlju i život. Tog jutra umoriki u bašti behu prekriveni. Mraz ne opuštao, iako su ulice već danima mirisale na proleće. Kada sam šetala sa svojim sinom, učinilo mi se da vidim lastu. Rekla sam, pogledaj sine, pa to je lasta. Dečak me pogledao sa takvom ozbiljnošću u očima. I tada sam prvi put shvatila život teče. Šta je sad? Ništa. Hteo sam da te pitam, a kada sam te ja to pogledao? Nikad, sine. Nažalost, nikad. Da bar jesi, svega ovog ne bi bilo. Čega, mama? Mali si ti, sine, da razumeš. Još si ti mali. Pa kako mali Milena, vidi ga koliki je. Sin će za majku uvek biti dete. Uvek. Godine ništa ne znači. Ništa. Maco, nemoj. Bedan si ti, Vojna. Nikad ništa od tebe.
ide? Ne znam, negde da se priča engleski. Možemo i unutrašnjost. Unutrašnjost čega? Unutrašnjost engleske. Maco, a možemo i do Vranja da odemo? Slušaj me, Vojina. Dobro me slušaj! Ja se u Vranje ne vraćam! Jesi li me razumeo? Ne vraćam! I ostavi tu džukilu, vidiš kako je prvo. Ali mama, rekao ti da je to tvoje kuće i da ćeš da ga hraniš i čuvaš. To je bilo juče, danas mi je već dosta. Mama, ja znam kako se na engleskom kaže žulj. Korn! Tako radija! Šta me briga? Jo, vidi, kao ptice, kao divne, bele ptice. Iznenada, jato velik ptica nas je nadvila. Toliko brzo, da nisam videla o kojoj se vrsti radi. Kada sam šetala sa svojim sinom, dečak je uzviknuo: "Mama, pada sneg!" A ja sam duboko uzdahnula. Jedna usamljena suza mi se skotrljala ispred. I rekla sam: "Nema više snega, sine." Da, znate da su zabranili slobodnu prodaju sedativa. Šta? Tata, pa samo sam se šalio. Hajde, Kato, hajde, zlato, hajde sa mnom cele brati. Ta je odlična. Šta još nas da pevaš? Spremte, četnici, silna će borba da bude. Taj je super. Znaš? A da, kad ja pođoh na bembašu, na vodu, a ti je predrag. Ja sam stari, pa znam. A koliko ti imaš godina? 11? A ja 10 i... Pa kako to onda da ne znaš? A? Pa ja sam imao izbjeglice iz Bosne. Ja sam čuo. A jesi ti imala izbjeglice iz Bosne? Nijednog, a ja 5. Mamin stric i strina, 2 dece i 1 siroče. Oni su sada u Kanadi, a siroče uz Zvečicu. Ali znaš ti gde je Zvečeca? Tamo žive oni bez mame i tate. A gde ti živiš? Gde su ti roditelji? Pa što plačeš?
Ajde da pevamo! Samo se treseš tu i cvistiš! Odvratno se čuješ! Dođi da ti pokažem šta umem. Baš me briga. Ja ću da spavam. Kako se zoveš? Jebo sam jebo, radiš tu! Jebo sam jebo, radiš tu! Opa! Pa ti si baš rešila da ždeveš. Misliš? Mislim. Pogledaj. Tu je celo prase, jagnje, piletina, mleko. Je ovo dosta? Sad je dosta. Slušaj, Milena. Nije da mi nemamo para. Mislim, posao ide. Ljudi voze krševe, ima šta da se popravi, da se zaradi. Takva su vremena. Znam. Teško. Vrlo teško, Milena. Ljudi jedva sastavljaju kraj sa krajem. Znam, jedva. A mislim, moram reći, ima dna. Ima. Slušaj, nije da se žalim. Mi da kucnemo drvo živimo odlično. Mnogo bolje nego drugi ljudi. Ali to ne znači da treba da se razbacujemo. Ne smemo i nećemo. Ja, hvala Bogu, imam. I da nahranim, i da obučem. Djetetu da ostavim nešto. Imaš. Vreme leti, Milena. Evo, već je sutra da pravi svoju porodicu. Treba i to pomoći. Treba. Treba na budućnost da mislimo. Ljudi će da kupuju nova kola.